Ćao. Danas je ponedeljak, 16. april. Ja do sada nisam ni zdrav. Ne znam kako počnem ovaj video. Mnogo se dugo razmišljam da krenem da snimam hronološki ovaj proces zatrudnjivanja. Da odmah kažem čemu se radi. I ja znam da će to uskoro da se desi. Znači, apsolutno znam. Jeste sad malo neobično, zato što nisam trudna, a snijemam ovaj video. I samo prosto želim da kažem neke stvari, jer želim da ih zaboravim. I želim da vam ispričam kako se trenutno osjećam. Trenutno se osjećam super. Ja sam u braku sa svojim suprugom od 2015. 6. septembra. I sad će biti 6. septembra 2018. 3 godine. Tako da, znači, sad smo na 2,5 i to je neki proces koliko pokušamo da zatrudnimo. S tim što prvi godin dana neću računati, jer sam ja imala nevodnost svog supruga, naravno, privatne probleme i veliki stres kroz koji sam prošla zbog situacije sa tatom. Tako da, neću ni da računam taj period, ajde računat ću godinu i po dana da se to nije dogodilo. I nakon toga, nakon godinu i po dana svakog meseca čekanja da se menstruacija ne dogodi, to ume da bude stresno, meni je bilo, ali svakog dana se učim kako da se borim sa tim i kako da sa tim izađem na kraj. Tako da, ovo je moja priča. ja se trenutno osjećam divno i došla sam do zaključka da sam ja apsolutno srećna sa svojim suprugom i zahvaljujući mojoj prijateljici Ani, koju pozdravim ovom prilikom, Ani Nikolić, došla sam do zaključka da meni ne treba beba da me usreći, već sam ja srećna i ja želim da usrećem tu bebu. Ja čekam tu bebu da dođe i jednostavno želim da se brinem o njoj. I jedva čekam. I ne mogu da dočekam. Tako da, to je neki stav. Prolazila sam kroz mnogo emocije, prolazila sam kroz saznanje da imam preveliku želju. I kako sam se uvek vodila zakonom privlačnosti i naučila da mogu da iskrenem svoj život onako kako poželim, naučila sam da ne mogu da utičem na druge ljude, pa samim tim ta beba jeste neka druga osoba i shvatila sam da će ona odabrati datum i vreme kada želi da dođe kod mene i da jednostavno je to više do nje nego do mene, u smislu što ja apsolutno želim i radim na tome, ali ta stvar ne može da se dogodi baš kada sam ja zamislila. Nekom se desi tako, nekom ne, dakle sve su priče mnogo različite. Ali ja se nadam da će ovaj video da gledi žene koje prolaze kroz situaciju kroz koju sam ja prolazila i ja, iako sada nisam trudna, želim da vas utešim i da vam kažem da jednostavno najbitnije je da radite na sebi, da ostanete pozitivne i ono što ja mislim da meni trenutno u ovom trenutnom sadašnjem momentu pomaže jeste to što nije ni najbolje da sav svoj fokus stavite na samo zatrudnjivanje i proceduru oko lekara, papira, provera, kontrola i ostalog, zato što se onda to preoptereti i onda kada se zatrudnjivanje ne dogodi, to izaziva preveliki stres. Tako da ja mislim da je najbolje da se posvetite nekom hobiju ili poslu ili nečemu što volite i da balansirate. I ja sam osjetila da sam unazad par mjeseci dosta zapostavila svoj posao, što se nije mnogo primetilo od strane vas, ljudi koji me pratite toliko, ali ja sam osjetila i čak je posao koji volim krenuo da mi izaziva stres i razno razne stvari vas onako
poremeti povrede 10.000 puta više nego što bi inače, jer ste mnogo ranjivi, jer ste u takvom periodu i fazi. Ja znam da će taj period proći, ja znam da će moj moment doći, naš bebac. Tako da, nadam se da ću veoma brzo da vam snimam video i o momentu kada sam saznala da sam trudna. Iako sam uzbuđena zbog ove serije, jer ko zna kad će objaviti, vjerojatno ću čekati da budem u 5., 6. ili 8. mesecu kada ovo bude online, tako da vjerojatno će dosta vremena proći. I evo, sad sam se naježila i želim ono da započem od sreće i da sam se projektovala tu budućnost i zamislila taj osjećaj, što je jako lepo. I nadam se da... Pa eto, nadam se da će sve to biti uskoro. I mislim da sam dovoljno rekla za ovaj video, javljamo se ja uskoro, naravno. I to je to, vidimo se. Ćao. Definitivno je ovo bila kraća verzija i jedini video koji sam snimila pre nego što sam zapravo zatrudnela, ali jako sam sreća što mogu da ga podelim sa vama i što možete da vidite kao šta sam prolazila, a konačno sada već znate svi najlepšu vest, a to je da sam trenutno trudna i u ovom videu ću vam otkriti u kom sam mesecu, pošto je to pitanje koje dobijam svakodnevno. Dakle, nakon svih muka i svega što smo prošli, došli smo do toga da smo saznali najlepše vesti na svijetu, da sam trudna i trenutno sam 5. mjesec. Očekujte još puno videa na ovu temu i slobodno mi u komentarima postavljajte pitanje na koje želite da vam odgovorim. Hvala vam puno na svoj podršci, volim vas mnogo i srećno!